Neko ko stoji i za priče vezane za ambasadore kulture, a evo sad i za njihovu dalju edukaciju, edukaciju mladih ljudi, gospodin Branko Krštanović sa nama ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Jako uspemo onako, mada tad kreće polako priprema jutarnjeg programa za sutradan, jako bih isto rado došao da čujem ove stvari, jer postajemo polako svesni, čini se, koliko se tu treba edukovati. Najčešće čini mi se, ja ne znam, kada je ovako javni prostor, pa kada je malo, ajde, ako odimo na onaj možda i politički deo, koji je nekako sad često skopčan sa marketingom, ne treba dozvoliti nekako da vidimo da smo u tome nedovoljno dobri kad nas drugi pobede, nego moramo da radimo nekako na tome da bi se edukovali. Da, jako si lepo to objasnio, nešto što bih mogao da dodam na to. Ne, ja sam siguran. Pa dobro, tu smo negde, preklapuju nam se struke, pa evo znam i ja. Pa zato i nemaš potrebe da dođeš, danas i ti sve to znaš. Jedino ako hoćeš da dodaš nešto na sve ono što ćemo mi reći. Uvijek, ali to uvijek je potrebno dodati, da. Da, danas u 17 časova u okviru neformalnog obrazovanja koje mladi ambasadori kulture dobijaju, imamo jedno zanimljivo predavanje iz dve različite, a jako zanimljive aktualne oblasti, pre svega iz oblasti javnog nastupa, koje će držati Slađana Ostojić sa televizije Zona, glavni odgovorni udareni, dugogodišnji novinar, svi znamo Slađu, i jako veliko interesovanje upravo zbog toga, naročito za pravnike i za javni nastup koji sutra njima i neophodan, dok ću ja držati temu gerila marketing, nešto što je svakako danas aktuelno i jako potrebno, naročito u sredinama u kojima ima manje novca i za mlade preduzetnike koji tek treba da se probijaju na tržištu. Ajde sad da pitam ja malo više o tom delu koji ja ne poznajem, dakle taj gerila marketing, to nešto agresivno zvuči, ta gerila. Pa da, ja ću biti danas u maskinom i imaću pušku sa sobom. Pa ja bih prvo povezao, samo da se vratimo ukratko, da samu tribinu organizuju i mladi ambasadori kulture. Ako nemaš ništa protiv, ja bih samo napomenuo šta to u stvari predstavlja, jer to je jedna vrsta gerila marketinga gde će na najboljem primjeru moći gledalci da saznaju. Mladi ambasadori kulture, njih 210, izabrani su iz redova osnovaca, srednjoškolaca i studenata, po principu jedan ambasador na nivou svakog razreda, čiji je zadatak da svakog ponedeljka uđe u sva odelenja na nivou svog razreda i prezentuje u roku od 5 minuta šta je ono aktuelno od kulturnih događaja te nedelje. Oni dobiju besplatnu obuku, u okviru te obuke i ovo predavanje koje će danas biti, kako bi na najbolji način mogli da prezentuju kulturu svojim vršnjacima, a isto tako imaju i besplatan ulaz u svim kulturnim institucijama kako bi saznali šta je ono aktuelno i to prezentovali svojim drugarima. Ja bi se na tom baš primjeru i zadržao sad u startu, jer to je jedna dobra priča gerila marketinga, nešto totalno novo, iznenada se dogodilo, pojavilo, i gerila u stvari predstavlja i tih njihovih 5 minuta kulture, kada prekidaju čas, kada je pažnja usmerena na profesora i na nastavnika, kada svi u odelenju moraju da slušaju, tada oni prezentuju ono što je aktualno od kulturnih događaja. Na taj način možemo da vidimo u stvari i šta gerila u stvari predstavlja. Možda bi dobar primjer bio i prvi zabeležen, sorry, primjer gerila marketinga, kada je jedan apotekar u Engleskoj u 70. godina prošlog veka dobio konkurenciju sa leve i sa desne strane, koja je bila i bolje opremljena i bolje izgledala, zato što su se upravljali na osnovu njegovog izgleda. Jedina mogućnost koja je ostala, pošto nije imao novca da ulaže dalje, je da stavi iznad samog ulaza, glavni ulaz. I to je jedan od prvih primjera gerila. Na taj način je na divlje, na jednostavno, na efikasnije, na najjeftiniji način stavio do znanja da je on taj koga treba posetiti, gde treba kupiti lekove. Boga mi je interesantno, zaista jako ovo sve zvuči i stvarno je ovo nekakvo vreme gde je taj kreativni marketing sve više neophodan, ali sad i on dolazi do izražaja sad i ovim nekakvim novim komunikacionim kanalima, internetom, društvenim, socijalnim mrežama,
ali one su pak donele nešto drugo, iako su donele tu povezanost ljudi, mogućnost za, za taj nekakav, nekakav mrežni online marketing koji, koji je jako aktualan isto u ovo vreme, doneli su da, da se smanji malo ta, ta, ta nekakva face-to-face komunikacija. Mi smo malo čas imali sjajne mlade ljude koji jako dobro komuniciraju. Da, jedan od njih je i ambasador kulture. Jedan od njih je ambasador kulture, vaš, da. Ali s druge strane, sve češće nam se desi da opet vidimo i mlade, i obrazovane, i talentovane ljude kojima komunikacija već ona i javni nastup predstavlja problem. Sad to je nekako normalno, ima tu i tih psiholoških barijera, ali kažemo kako se to blago otuđenje nastaje, sve smo manje čini se elokventni, sve smo manje čini se sposobni za, za taj nastup pred ljudima, zato je opet ovo važno. Da, to je tačno. Kažu da je najveći strah, strah od javnog nastupa. Mm-hmm. Nadam se da će danas Slađe Ostojić, ja da se nadam, to je sigurno da će im predočiti na najbolji mogući način, probleme i teme javnog nastupa i šta je ono što najosnovnije treba da znaju kako bi lakše komunicirali s ljudima. Da, Facebook sigurno doprinosi na neki način i otuđenju, ali i približavanju ljudi. Vezano za gerilla marketing, to je dobra stvar ili alat za širenje teme koja je obrađena kroz gerilu. Da li je i najjednostavniji način da veliki broj ljudi sazna. Jako su lepi su ovi planovi, mene rado što se nešto tako desilo, sad, ambasadori kulture, pa neko može da kaže, aha, dobro, evo, podelit ćemo neke diplome, neke možda pasuše kao ambasadorima, simbolično neke diplomatske i to je to. Međutim, ne, vi ih edukujete dalje i to je negde prava stvar, čini se. Da, oni svake nedelje dobiju različite edukacije. Mi smo već u poslednjih 2 meseca obišli sve kulturne institucije kako bi se oni upoznali sa njima. U tim obilascima direktori kulturnih institucija su na najbolji način prezentovali svoju kulturnu instituciju i u tim salama se i odigravala edukacija. Znači ono što smo imali do sad i asertivnost, poslovna komunikacija, deo javnog nastupa, postavljanje realizacije ciljeva, sve ono što je njima potrebno kao mladim ljudima. I to je sjajna prilika za njih, naročito za srednjoškolce i osnovce koji nemaju, barem u okviru njihovog obrazovanja, prilike da se susretnu s ovim neformalnim stvarima, a jednostavno pomaže im za sve ono što će sutradan raditi. Ambasadori se biraju na nivou godinu dana, toliko im traje mandat, nakon čega oni postaju mentori mlađim kolegama za sledeću godinu. Znači, ambasadori koji su sad izabrani, bit će do septembra, oktobra meseca kad će biti izabrani novi, s tim što sad od oktobra meseca uvodimo i posebne kategorije. U stvari oni će biti atašeji za kulturu, atašeji za privredu i atašeji sporta ili ambasadori sporta. Tako da će svako iz svojih oblasti moći na najbolji način da prezentuje. Tako će se oni birati u skladu sa svojim interesovanjima. I onda ne moramo više da brinemo, Boga mi, za ovu našu diplomatiju, dobro, i mandat postoji, znači imaju godinu da se pokažu, pa sad evo, odlazići ministar inostranih poslova, živ čovek, rekao, mi nemamo dovoljno kvalitetnih ljudi za to, ja ne znam, ovo je vjerojatno osnova, nekakva baza da se počne. Da, plan je da do kraja godine cela priča se raši na nivou cele Srbije, tako da imamo ogromnu bazu mladih ambasadora koji će širiti sve one stvari koje dobiju kao zadatak, ono što je aktualno, da li je to kultura, privreda ili sport. E pa meni je jako drago da sve ovo čujem. Danas, dakle, još jednom, evo, otvoreno na Pravnom fakultetu predavanje, dakle, Slađana Ostojić, Branko Krsmanović, gerila marketing, javni nastup, pre svega za ambasadore kulture, ali kogod hoće može da... Da, to će u amfiteatru biti. Da, u amfiteatru on prima skoro 400 ljudi, tako da svako ko želi da sazna nešto novo o ovim temama, slobodan je da dođe. Nema nikakvih ograničenja da li se radi o mladim ili o starijim osobama. Pozivamo sve koji su zainteresovani da danas budu prisutni. Spremili smo jedno i ono malo iznenađenje, pa se nadam da ćemo o tome pričati narednim danima kad se cela priča završi. Iznenađenje nećemo da otkrivamo, a još iznenađenje vezano za ambasadore kulture, nadamo se da će biti, evo, ja očekujem i neke od njih, evo, možda već koliko sledeće nedelje da nam se oni ovde predstave. Hvala na gostovanju ovog jutra i mnogo uspeha u daljem ovom projektu nadalje. Hvala.